Dragan Milojević kao mali je ličio na istočnjake kosih očiju, oštre kose, pa su mu Japanci koji su tih godina boravili u Ćupriji dali nadimak Japanac. Kažu da u umetnosti treba imati čisto srce, kao što se kaže u psalmu. Čisto srce sazdaj u meni i duh pravi obnovi u meni. Tako da je vokacija našeg umetnika vodila ka umetnosti, ka osjećanju, ka velikom srcu iz koga on peva, recituje stihove. Brzo je postao glumac gimnazijskog pozorišta, a intencije su mu bile da studira pravo, jer je pravo, kako rekoše mudri Latini, umetnost u dobrom i ravnom. Pored umetničke, nosio umetničku pravnu svest, bavio se sportom, družio se drugovima, sedeo u baštama restorana i strastveno razgovarao o pravu, umetnosti, politici, a još tada najviše o potisnutom pravoslavlju. Od uvek je bio rusofil, volao Srbiju, Rusiju, Grčku, Jermeniju, Gruziju i Bliski istok. Omiljen u narodu, prozvali su ga i knezom istočne Srbije, posebno omiljen kod Vlaha, koji je branio ali pevao njihove prelepe pesme. Oni su za njega uvek bili dobri Srbi. Tu na obalama reke Velike Morave odluče da se otisne na pravni fakultet i da se trajno nastani u Beogradu. Nikad nije zaboravio usnule vrbe i magle nad Moravom, drvorede procvetalih lipa i divlje kestanje koje su u glavnoj ulici sadili naši kraljevi. Monarhista u duši, uvijek je bio za parlamentarnu monarhiju i vladavinu prava, dok je trajno krenulo advokaturi da u svakom posrnulom čoveku nađe lik Boži i da ga brani. On je postao apologet ljudske ličnosti, prijatelj vrsnih pravnika Vojislava Koštunice, ali umetnika, glumca Aftandila Maharadzea i akademika i pisca književnika Dragoslava Mihajlovića. Bio dugo član crkvenog odbora, a vladika Sava Vuković je zbog lepog glasa hteo da Dragan upiše bogosloviju Svetog Savu u Beogradu i bude njegov đakom. Takođe pravni savjetnik u odboru Braničevske eparhije, zastupao je sveštenstvo, vernike i svi su videli njegovu odanost Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Vešt i beskompromisan u odbrani ljudskog dostojanstva, biva spomenuti u memoarima poznatog publiciste i vlasnika Telegrafa Slavka Ćuruvije kao vrstan advokat i zastupnik ljudskog dostojanstva. U osnovnoj školi pokazuje svoje sklonosti ka muzici, a pravi početak bavljanja muzikom počeo je na trenutka kada je sreo Danilušku Daču Davidovića i sa njim se bavio isključivo ruskom muzikom, a zajedno su snimili jedan CD. Završio je pravni fakultet i danas se bavio advokaturom u privrednom kriminalu. Uvek je privlačila duhovna muzika. Upisao se na Bogoslovski fakultet Univerziteta u Beogradu i postdiplomske studije na Bogoslovskom fakultetu, gde se bavio juridičkom epistemologijom kanonskog prava i njenim odnosom prema haritativnoj jurisprudenciji i posebno prema prelepoj dogmatici pravoslavne crkve, ali ga, kako kaže, omelo bombardovanje 1999. godine, pa nije nastavio sa studijama. Dragan ima razvijene veze sa ruskim elitnim klubovima. On svake godine putuje, tragujući za svetim mestima, i mnogo su mu draža sveta mesta istoka nego zapada. Dragan ističe da je pored pevanja strastveni zaljubljenik u motore, te sa svojim ljubimcem Suzuki Intruderom obišao celu Azurnu obalu, Portugal, Gruziju, Jermeniju, Azerbejdžan i Tursku, ali ću uvek pominjati da imamo najlepše freske, najlepše svetinje, ističući posebno njemu voljenu Manasiju, Ravanicu, Kruševačku Lazaricu i Kalenić. Za njega nikad nisu postojala jugoslovenska himna Hej Sloveni, jer kao pravniku kaže da mu leži Bože pravde. Duboko veruje da vladavina prava, rule of law, nije uvijek isto što i pravna država. Napominjuje da je Hitlerova država bila na neki način pravna. Država mora da bude organom za zaštitu čoveka pojedinca. Taj politički princip, gde država ima jednu elastičnu funkciju, je prihvatio iz političke filosofije Tomasa Hobsa. Zato je apologet i čoveka i poput derviša iz dela Meše Selimovića sledi princip koji je ovoj uputio Muselimu Otomanske imperije. Zar je zločin upitati za brata, ma šta da je učinio?
Dobroveče, dragi gledaoci televizije Hram. Naš večerašnji gost je pravnik i umetnik, doktor Dragan Milojević, zvani Japanac. Dobroveče, gospodine Dobroveče. Milojeviću. Dobrodošli u našu emisiju. Bolje vas našu. Hvala. Mi ćemo probati da napravimo jedan vaš duhovni portret. Pre svega, vi ste se ogledali u mnogim disciplinama. Umetnost, zapravo se kaže da je umetnost u dobrom i u ravnom. S druge strane, da parafraziram Puškinovog Mozarta i Salijerija, ima li pravde na zemlji? A jedno pitanje konkretno za vas. Da li, kako se zove vaša knjiga u pripremi, da li hodnici šapuću i da li zidovi imaju uši? Kako, šta nam spremate sa tim svojim književnim delom? Pa, ovako, prvo, oko te pravde, ja sam se u jednom trenutku u knjizi osvrnuo na to kroz usta tih ljudi koji sede u hodnicima i u sudnicama. Po meni postoji pravda, ali samo nebeska pravda. Ljudska pravda je pod ozbiljnom sumnjom. Da li čovek uopšte može da bude pravedan u toj meri ili je po meni ona pravda koja je istinita i u koju ja zaista verujem onako iskonski, a to je ona nebesna pravda. Ona za mene postoji i u nju duboko verujem. U ljudsku pravdu, ama što kažu Vranjanci, ić. Ni malo. Iskreno rečeno, ni malo, zato što čovek je biće koje može i da greši, ima emocije, ima interes, ima možda drugo viđenje. To je sve pod znakom dobrim pitanja. A nebesna pravda je jedina konstanta koja je stalna, koja je, da kažem, takva kakva jeste, u koju ja duboko zaista verujem. Koji književni žanr je vaše delo Hodnici šapuću u pravnoj praksi? Pa, to ja pripovetke, se, ne, kratke? Ne, to je zbir nekih priča. Tu ima dosta istinitih priča koje su se zaista i desile, dogodile. Ja sam tu celu priču stavio u pet radnih dana, ali raznih priča u pet radnih dana, kroz jedan, da kažem, jednu nedelju sudskog rada. Ima tu svega, ima i istinitih priča, ima i nekih razmišljanja, ima događaja koje sam ja video pa stavio u te priče, ali sve to kroz jednu, da kažemo, jednu šaljivu temu. Onako da skroman budem, naravno neću sebe upoređivati sa Radojem Domanovićem, ali u domanovićevskom stilu. Da. Znači, kroz jednu prizmu šale, kroz prizmu satire. Jer ja mislim uvek, ja sam se trudio tu i kroz sudnici, i kroz svoj rad, da najgore i najteže stvari kražem kroz šalu. I najlepše stvari mogu da se kražu kroz šalu, jer onda, da kažem, prođu i najbezbolnije. Što kaže Emily Dickinson, kaže istinu, ali kaže je nekako iskosa. Pa dobro, ta istina se neće svidjeti mnogima. Ja sam i napisao u uvodniku da mnogi od tih naših kolega koji misle da rade nešto mnogo bitno na ovoj zemlji, kad budu nestali, niko se njih neće ni sećati. I mnogi misle da prave nešto veliko u stvari. A ja sam se na kraju setio da kažem sreće što mi nije palo nam da pravim piramidu, onda bi bilo zlo. Da, gospodine Milojeviću, pored prava i pored uglavnom se bavite umetnošću. Snimate, imate veliki broj, pripadate ansamblu Daniluške i posebna vaša ljubav su ruske pesme. Pa evo ovako, to pravo, to radim što ja kažem onako narodski prosto rečeno za gušu. Znači, od čega da živim? Od umetnosti je slaba vajta. Znači, od umetnosti se teško živi. Žive neki koji dosignu neke visine ili koji imaju sreće, jer treba tu više imati sreće na pameti. Jer ja znam sjajne umetnike koji su gladni, sjajne pravnike koji su gladni, sjajne ljude koji nemaju ništa, jer jednostavno ono što kaže naš narod, treba više imati sreće na pameti. Kaže, rodi me majko srećno, pa me baci na đubre. Kažem, ja
tu muziku, taj deo, da kažem, nekog svog života, umetničkog života, radim za dušu. I to me drži na ovoj zemlji. Zaista me drži. U kom smislu? Znači, ti koncerti koje mi radimo, bilo je mnogo koncerta, dalje tih svirki koje imam u narodu, raznih zabava, proslava i tako dalje, su deo jednog mog drugog života, jednog punog života, gde ja, da kažem, iz sebe dajem ono što je najlepše u meni, što je slatko, što je lepo, jer tom muzikom u stvari ja potvrđujem sebe i jednostavno se na taj način zahvaljujem Bogu što mi je dao taj dar da mogu da dam lepotu ljudima, da dam ono što njih čini zadovoljnim, što njih čini srećnim. Jer ja kažem, za mene najveća sreća u tom umetničkom radu, u tom sviranju, da kažem, u tom pevanju, kad vidim čoveka koji je pao, vidim da mu se nebo zatvorilo i kad me u jednom trenutku, bilo kom trenutku u toku sviranja, počne da me gleda, ja vidim da su se njemu otvorile oči, da on počinje da misli, da on jednostavno vidim neku energiju koja ide u njega. Znači, ja se trudim da tu svoju energiju, energiju svojih muzičara, da prenesemo narodu kome to prezentujemo, što radimo. I to je jedna čudesna veza, zaista. Ta energija, ja se trudim prvo mojim muzičarima da, što ja kažem, da dam gas. Maksimalno, da ja kad ih vidim da su znojni, da su mokri, da daju sve od sebe, taj maksimum, sva ta energija se prenese na publiku i onda dođe do jednog trenutka, da kažem, koji je za nas, ajde nazovi umetnike, da li možemo se zovemo umetnici ili svirače ili zabavljače, najveća radost. Kad se ta naša energija spoji i kad smo mi srećni, publika srećna, to je u stvari jedan trenutak ispunjenja potpunog za nas. I da njima kažem uvek, ljudi, Bog nam je dao džaba. Dajte mi ljudima da damo džaba, a ako bude para, bit će. Ako ne bude, imamo radost, barem da smo preneli jedan lep trenutak čoveku koji će možda ga drži neko vreme i da mu znači nešto u životu. Da li muzičar mora da bude dobar psiholog? Da li je muzika neka vrsta psihoterapije kolektivne? Pa za mene je muzika spasenje. Jer ja mislim da je to, muzika je za mene božanski posao. Jeste tako? Može neko da misli da nije, da misli ovako ili onako, ali je to jedan božanski posao, jer ja mislim da mi tom pesmom, tim notama, tim nastupima u stvari odajemo slavu Bogu. I slavimo Boga na taj način. Da. Zajedno svi i sa publikom i sa onima kojima to izvodimo, da je to jedna opšta u stvari radost kojom slavimo Boga. Eto, ja to tako doživim i mi to, obično, ja imam jednu dobru ekipu muzičara, mi smo akustičari mahom, mada imamo nekad i ozvučenje, ali imam svoju ekipu muzičara koji su pre svega visokoobrazovani muzičari, znači neki su doktoranti na akademijama, neki su završili akademije, znači vrhunska jedna postava, ali postava ljudi koja ipak ima pristup muzici kao jednom, da kažemo, božanskom poslu, poslu kojem se, da kažem, uznosi slava Bogu. I to je fantastično. Muzika ima crkvenost, vezuje eklisiološke elemente. Šta ste pevali sa vašim prijateljem, hirurgom, vođom noćnih vukova u Rusiji? Noćnih vukova, da. Aleksandar Zaldastanov je jedan veoma interesantan čovek. Ja sam imao prilike da ga upoznam prvi put pre dolaska predsednika Putina u Srbiju, kad je bila ona velika vojna parada. To je za sebe, to neću pričati o tome, ali pričam o tom dočeku. Sećam se trenutka, ja neću nikad zaboraviti njegov izgled lica i očiju kad sam pojavio na izlaznim vratima aerodroma Nikola Tesla. Ja sam onda doveo tu jednu ekipu muzičara i kad sam ja onako, kako mi kažemo, grunuo ruski punim glasom Kalinku, on je jednostavno toliko bio zbunjen da se on počeo da okreće kod sebe i u jednom trenutku sam ja njemu video suzu očiju. To je bio za njega jedan strahovito emotivan trenutak, a to je onda, mi smo tu videli, osetili da je to njemu prijelo, a onda je, znači, tu je došlo posluženje sa solju i hlebom, sa rakijom i mi smo krenuli
jedna svirka koja je trajala pola sata, ja mislim toliko, gde se napravio na aerodromu Krkljanac. Niko nije hteo da ide. To što je dolazilo sa aviona, sve se skupljalo u jednu gomilu ljudi, to je bilo jedno sveta, ja mislim jedno 1000 ljudi da ne bi preterao. To su ljudi snimali i kamerama i telefonima, neki prilazili, slikali se s njim i to je trenutak koji neću zaboraviti nikad. Znači, on je sam rekao da je to za njega bio jedan trenutak koji će da pamti celog života. A onda su ti naši prijatelji, njegovi ti ljudi iz Noćnih kukova, ja nisam u Noćnih kukova, ja sam već, da kažem, u godinima kad mi to nije potrebno, ali ti ljudi su ga odveli za Novi Sad na jedno lepo druženje i pored toga što su zvanične vlasti poslale i vozila i ekipu da bi ga odveli ovde negde u grad, da bi ga smestili, on je pošao sa svojim ljudima, naravno, u Novi Sad. To je bio mali, onako da kažem, mala varnica, ali to je bilo tako. Da, izučavali ste našu kosovsku, prizrensku muziku. Bili ste rezervni visoki oficir na Kosovu. Prosto srce vam je vezano na neki način za Kosovo. Da, evo ovako, ja Kosovo je za mene bilo deo mog života. Evo kako, moja baba po majci, Borika, pokojna, je bila onako, da kažem, jedva pismena žena. Ali oni su poreklom došli s Kosova, jer to sam našao u knjigama, da su tačno, oni su bili Petrovići po starini i oni su zvani Kosovljani. Tako su se doselili pored leve obale Morave. Ona je znala, znači, gomilu tih koledarskih pesama, tih kosovskih pesama. Znači, imala je to grleno pevanje kosovsko, znači, iz vrha grla, kako mi kažemo. I ona je te pesme meni pevala stalno, ja sam ih upamtio, znači gomilu tih i koledarskih pesama i kosovskih pesama. I tako je ta moja veza s tim svetom ostala čvrsta. Znači ja sam onda kad sam već počeo da se bavim muzikom, onda počeo sam da tražim, da tragam. I za vreme dok sam bio dole u tom rezervnom sastavu na Kosovu dole, dok smo se mučili, da kažem, ćoravim poslom, da čuvamo što se očuvati ne mere, na način kako su to oni probali. Ja sam sa tim običnim svetom, vrlo sam dosta bio, da kažem, vezan terenom, pa sam išao među svet, među narod običan i tražio sam da mi i pevaju i sviraju i skupljao sam te pesme. I onda sam, kad sam bio u stanju, snimio par tih numera koje su onako meni ostale upečatljive. Ali ta muzika ima, ja to kažem, to je za mene zadnji parče vizantijskog sveta. Ima jedan specifičan zvuk, ima jedan specifičan ton, ima specifični način pevanja, izgovora. Jer ja sećam, moja baba je meni koristila slovo dz. Kaže meni, kad sam onako nemiran, kaže, što dzipaš? Dz, dzipaš. Verovatno je to njoj ostalo od starina, od njene majke ili od njenih predaka, od baba i deda. Cipnu mitke. Kad kaže onoj pesmi Udade se jagoda, kaže cipnu mika, draga i dušo, cipnu. Cipnu. Kaj da se pomami, pomami. Znači, kao da je van sebe, kao da je lud od bola, od tuge, od ljubomore. Ona se udade za drugog i ode, ili te pesme, posebno, ja sećam pesme koju sam snimio, ja sam to čuo od jednog mnog dobrog prijatelja koji je bio iz Prištine. Ne plači stano mori. Tema pesme je da su zrelu, lepu devojku udali za dete. Ta tragedija, znači jedne zrele žene, znači jedne pune zrelosti, telesne i duševne, koja je udata za malo dete, zbog para, zbog bogatstva i ta tuga njena, sa kim živi, kako živi žena koja je trebala da ima svoj puni život, nema ništa. Pa sećam i te neke pesme Lešo pile, gde majka zove ćerku da dođe u gosta, ona kaže, ja bi došla majke, ali nemam se s koga, imam momče jedno, još mi je malečko, sve po mene odi, za boču me drži. Kaže, ženke ga izele, vuci ga razneli, kune ga na taj način. Zato što je
nema život, nema noć, nema smiraj, nema ništa. To je strašna, tragična priča jedna i to je pretočeno u pesmu. Taj zvuk Kosova je čudesan, znači to su meki tonovi, divne harmonije koje zaista podsjećaju na Vizantiju. Ja mislim da po meni je to zadnje parče Vizantije. Sećam, ja i poznati naš umetnik Ljubiša Pavković, koji je bio šef orkestra radio televizije Velikog orkestra, i mi smo bili na jednom mestu desetak dana zajedno. On je uzeo harmoniku i počeo je da, sećam se, da svira pesmu Bolna ljuba, bolna leži. On počinje da svira i meni kaže ovako dok svira: slušaj, brate, ovo je najlepši foršpil u srpskoj muzici koji sam ja čuo. I ja krenem da je pevam, jer sam ju znao, znam gomilu tih osječkih pesama. On, njemu se oči zasuzile i meni njemu od tog derta, bolna ljuba, bolna leži, ni tu mira, ni se diza. Pa da. Kaže, usred, kaže, ne kaže usred, nego jusred zimu grojze traži. Grojze nema, giđe ima. Strašno, prelepo. I mi smo tih dana dok smo bili zajedno se setili takve gomile pesama, da je meni to ostala kao jedna slast u životu, ti trenuci pevanja tih pesama. I ja ih rado zaista pevam gde god mogu, gde ljudi traže, mi ih potopimo tim pesmama jer ih znamo zaista dosta. I ja od svih muzičara tražim, izvolite, prijatelje, sedi i uči. Ne znaš da sviraš, sedi i uči to. Jer sećam se jedne zabave, došli su ljudi iz Kosova, izvali me da ja pevam, dođe orkestar čuveni, za Boga, ja šef orkestra, kapelniku, kako mi zovemo, harmonikaše, onako posprdno. Kažem, jeli, prijatelje, znaš li ti, reko, malo kosovskih pesama, ovo su ljudi iz Kosova, svi znam šta vole. Kaže, more sokol pije vodu na Vardar. Rekao, bre, to je bre makedonska pesma, si ti lud, bre, rekao čovjek. Oni su znali samo tri pesme. Samo tri. E, ja zato muzičarim s kojima radim, kažem, izvolite, gospodo, učite jedno stotinak da znate, barem da budete u formi. Jer to je predivna muzika. Znači, meni je to, da kažem, to i makedonska pesma jedna slast. Poslednji put sam video Živana Saramandića sa meni jako dragim kolegima i vrlo talentovanim ljudima, kao što je protođakov Vlado Mikić i protođakov Radomir Perčević. Družili ste se dosta sa Živanom Saramandićem. Prosto njega više nema među nama. Pa, ja sam se s njim prvi put video, na moju sreću, i on me u stvari i okrenuo prema ruskoj muzici, on i Daniluška, šef orkestra, Danilo Danilović, okrenuo prema toj ruskoj muzici. Taj Živan, onda smo radili koncerte i to je tako išlo. Ja sam od njega, recimo, neke stvari u razgovorima, ovako dok smo pevali, i on mi je pokazivao neke stvari, više naučio nego celog veka. Ali šta je za mene najupečatljivije? Znači, taj Živan Saramandić je bio prvo jedan veliki čovjek. Jedan veliki Srbin, veliki rusofil i nadasve veliki umetnik. Znači, umetnik koji je za mene, nije to moj emotivni pristrasni stav, ja sam čuo od mnogo kvalifikovanih ljudi od mene da je to bio jedan veliki umetnik. Ja znam jednu istinitu priču. On je trebao, ja ne znam da li ste vi čuli, a sigurno jeste, za Ribrova. Ribrov, koji je bio Nemac, koji je proslavio u stvari ovu rusku muziku u svetu. E, taj Ribrov je, Živan je pevao sa njim par puta i menadžer Ribrova je hteo da, kada je ovaj išao u penziju, da Živan bude njegova zamena na svetskoj sceni, jer je Živan imao tog kapaciteta. Iako je on bio bariton, on je znao da izvuče takve falsete koji su, da kažemo, teški za tenore. Sjajan jedan umetnik, Međutim, neke privatne stvari su ga, da kažem, omele i onda je taj menadžer digao ruke i to je otišlo, da kažemo, u priču, ali je bio jedan i veliki čovek i veliki Srbin. Ja sam uživao
na koncertima s njim. Znači, ja sam prosto kao dete otvorenih usta slušao kada on peva rusku muziku. Da, a s druge strane, jedno od vaših kreativnih poriva je stalno kretanje. Što bi rekao René Descartes, mislim, dakle, jesam. Međutim, za vas, gospodine Milojeviću, svake godine odlazite u manastir Ostrog, ostavljate prilog, molite se i krećete na put. Obilazili ste Portugaliju. Kakav je vaš doživljaj Španije, Portugalije, Zapada, Italije, prelepih gradova renesansnih? Evo ovako, znači da krenemo prvo te molitve. Znači, meni je to došlo u san da ja trebam da idem na Ostrog i pre svakog puta da idem da se molim Svetom Vasiliju, jer nekako do podataka do kojih smo mi došli u porodici, mi smo poreklom iz jednog sela koje je preko puta manastira Ostrog. Znači, vidi se sa manastira Ostrog, to je selo Milojevića, to je stara Hercegovina, znači, i meni je to došlo u san da idem da se molim i ja, znači, pre svakog putovanja idem da se molim Svetom Vasiliju i obavezno mu nosim vunene čarape da bi mu ostavio na dar. Znači, molim se glasno i jasno uvek da me čuva i on me je čuvao na svim mojim tim putešestvijama koje su znala da budu po par nedelja. To su na hiljade kilometara. Bilo je i opasnih puteva i pucanja na nas i čuda svakojakih. Znači, ja sam prošao od Portugala, celom Azurnom obalom, pa tamo prema Evroaziji stigao sam, znači, do Bakua, do iranske granice same. Išao sam, znači, obilazio sam Tursku jedno tri pune godine, video ceo antički svet koji je ostao, koji su oni dovatili i oteli od tog sveta. Bio, znači, do Azerbejdžana, do Bakua, Gruzije, Jermenije, Rusije i više ne mogu da se setim, to je ovako jedna pozamašna kilometraža, ali kad ja to sve stavim na vagu, znači, prvo ta putovanja meni znači mnogo. Zašto? Zato što je to nešto što ja nosim u sebi, što ostaje u meni i što ne može da mi uzne niko. Sve mogu da mi uzme. Sve. Mogu da mi uzme imovinu, mogu da mi uzme, ne znam, mogu da me apse, mogu da rade što hoće, ali to što je u meni, to ne može da mi uzne niko. I to ja nosim duboko u sebi. E, ta putovanja meni u stvari znači pun život, slobodu. Hvala Bogu da mogu da putujem, što mi je Bog dao tu radost da mogu da putujem. Ja živim u toku godine za tih 3, 4, 5 nedelja za ta putovanja. To mi je ispunjenje mog života. Ja sam znači video taj, da kažem, ajde, zapadni svet, Španija, ne znam, Italija, Francuska, celom Azurnom obalom sam išao, video sam tih čudesa, tih njihovih crkava, kapela, Medičijeve one grobnice, Verone, Vičence. U Veroni sam čak i pevao u onom koloseumu rimskom. Dao sam sebi oduške od pevao Sole Mio pred jednom onako velikom grupom turista i to je onako bilo gromoglasno, baš i pevanje i aplauzi, ali taj svet... Jeste to grandiozno, jeste to bogato, jeste to zaslepljujuće, međutim, to za mene nema ni grama topline koju sam ja osetio ovamo na istoku, kroz Gruziju, Armeniju, Rusiju, a pogotovo kod nas. Mislim, ja sam sebe mnogo puta pitao kad odem u naše manastire, naše crkve, evo, kažem, kad ta manasija, kad čovjeku pukne pred očima, ja kažem, Bože dragi, šta ja tražim po tom svetu, gledaj ti kakvu mi lepotu imamo i čudo. I kažem, znači, ja nigde nisam video tu toplinu kao na tom istu. Kada je pričam u Rusiji, gde su crkve, ne znamo, imaju toplinu, su i ogromne. Znači, to su arhitektonska čuda i to staje dah od toga. Znači, toga nema. Pa sam to i upoređivo, ne vredi upoređivati, ipak smo mi, kažu oni, mi smo Evropa, ja ovako običan smrtnik, običan čovjek, kažem, ja nikad nisam Evropa, ja nisam Evropa, ja za sebe kažem, ja ne pripadam tom svetu i s tim svetom nemam ama baš ništa. Ja sam, znači, ono što mi nas kažu, onako posprdno, ružno, Bizantinci.
Ja uvek kažem, i u kontaktu s njima, ja sam imao vrlo neprijatnih razgovora s njima kad su oni nas, Srbe, onako stavljene neke stubove srama. Ja sam jednom Špancu rekao, sećam se, vi ste opljačkali pola sveta, uništili dve civilizacije, vi, nama Srbima, koji nismo mrava zgazili u istoriji svoje, celu svoju istoriju se borimo za opstanak, vi nama kažete da smo zlikovci. Isto je bre zlikovci. Jednom Holanđaninu, sećam se, negde smo se napili u Turskoj, koliko ja pamti, bila onako jedna lepa pijanka. Ja sam mu rekao, vi jeste taj svet kakav jeste, ali vi ste pljačkali tuđe narode i države, zato imate sad u vašim sefovima. Nažalost, mi Srbi nismo. Ne, nažalost, mi nismo to radili nikad. Mi smo svetosavski narod, pravoslavni narod. Mi smo istinski pravi hrišćani. Kažite mi jedan primer naše istorije gde smo mi otimali tuđe. Vi bre nama otimate. Vi nas pljačkate, ubijali ste nas, bombardovali, radili ste nam sve i svašta. Vi ste narodi, ne vi Holanđani rekao, nego ti Nemci su narod koji nas hoće da kupu u olovo. Je li to narod? Kad smo mi Srbi neko kupali u olovo? Nikad. Nikad ne bilo u doktrini političkoj, u našoj misli, u našoj književnosti, u našim životima nikad nije bilo takvih ideje. Tako da sam imao i nekih, da kažem, tih takvih situacija, ali opet kažem, istok je istok za mene. Ja nikad neću zaboraviti doživljaj, recimo, kad sam išao sam skroz na sirijsku granicu dole, da bi došao, to je sam vrh Turske, to je ona sirijska dolina. Da. Deo Turske koji se ocepio od Sirije. Da bi išao u pećinu Svetog Petra, zvanu gde je Sveti Petar krštavao hrišćane. Znači, prevalio sam jedan strašan put. Išao sam od plus 38 stepeni, pa preko planinskih masiva gde je bilo 2-3 stepena. Pa onda se spuštamo dole u Sirijsku dolinu, tu prema moru, gde je bilo 57 stepeni. Ja sam bio, znači, purpurno crvene, sam vozio u majici, nisam mogao da izdržim tu vrućinčinu. I kad sam stigao u tu pećinu, kad sam ušao, ja sam osetio strahovito jednu energiju, jedno smirenje, jedno takvo zadovoljstvo u sebi, da ja to ne mogu sebi i dan danas tražim, znači, objašnjenje kakav je to osjećaj bio u meni. Znate, vidite, osetite tu jednu silinu, znači, tu je Petar krštavao prve hrišćane. Znači, čudesni jedan doživljaj toga. A na toga, na istoku ima, da ne pričamo o gruzijskim crkvama, o tim jermenskim crkvama koje su od nekog crnog kamena šljaštećeg, gde je mnogo manastira zapušteno, gde su oni više istorijski spomenici, jer nema službe, nema bogosluženja. E, Gruzija je malo drugačija u Gruziji manastiri i tamo je normalna liturgija Jovana Zlatoustog, gde si kao kući. Znači, jednostavno uđeš, ja sam išao na liturgije, imao sam to zadovoljstvo da uđem. Bio sam bukvalno kao kući. Imao sam taj osjećaj da nisam van Srbije. E, to je istok, u stvari. A oni tamo, ne znam. Ja sam rekao, tad sam bio i više nikad. Za mene je ta priča gotova. Mogu samo da idem dalje prema istoku, jer, kažem, meni je i taj arapski svet, gde sam isto se trudio da uđem u narod, da sa narodom sedim, da ručam, da igram domine, da bio mnogo prihvatljiviji, mada su Arapi, nego taj svet na zapadu. Jednostavno, ja nemam mržnju, nemam nepodobno, ali jednostavno sam kao strano telo tamo. Eto tako. I oni su za mene strani. Nažalost, je tako. Gospodine Miloviću, mislite da treba zaći u narod, osetiti narod, negde imate hrišćanske, demokratske intencije. Da bi videli, sagledali, ulazite, jel da, i skrenete s puta, pa onda zađete u neku zabit, pa s narodom podelite. Pa ne, ja sam se trudio, jer moj je stav, znači, moje razmišljenje, i to sam se uverio da je tako. Znači, da biste videli narod, vi morate da uđete u običan narod. Ovo je, kao što sam ja, obični smrtnici. Obični ljudi. Znate, pustite vi blještavilo tih metropola, velikih gradova i tako dalje. Uđite vi u sela, uđite. Ja sam u Turskoj se zavlačio po takvim zabitima da sam jedva motorom stizao. Ali, recimo, mi kad uđemo, to su mala mesta, to su neke kafanice gde su se ljudi zaista iz petnih žila trudili da nam pomognu, da nas ugoste, iznosili nam posebne stolove, čaršafe, spremali nam posebna jela,
kuvali kafe, druge, znači stvarno jedan trud, ali morate da vidite to, znači, pa smo išli prema jezeru Van, tamo prema iranskoj granici, gde su pucali na nas sa brda. Jer oni pucaju, nema, tamo su, ja mislim, Kurdi bili i tamo su divlja nasilja, da vidite vi to čudo. Znači, zavlačio sam se ja i po tim malim mestima i po zabitima. Išli smo na Gorno Karabah gore, da vidite to zlo, znači, gde se ratuje, gde ima čuda svakojeg. I znači, vidite, beda je u narodu. Nema. Kao što ono, izađete iz Jerevana, koji je prelep, Mali Beč, sam ga ja zvao, i tako ga i zovu Mali Beč, i odete 20 km i vi uđete u takve zabiti da je to strašno. Znači, kao recimo da je vreme stalo. Limeni, ne znam, limena vrata, limene ograde, narod onako jadan pored puta prodaje neke svoje proizvode, preživi. Putevi očajni, znači užas jedan. Ono, ja sam se čudio, ono, oko tog puta dođem, nema puta, ja gledam ono s druge strane, priđem, gledam ono rupa. Ja sam doduše tad se dobro nalivao onim čuvenim jermenskim konjakom, pa sam mislio da nisam počeo da imam halucinacije, pa sam digao kaciju da trljam oči, da gledam ono stvarno, put potonuo, prirodni raset, to niko nije ni popravljao, nego samo nasuli šljunak, pesak i tamo posle kilometra, dva, tri, penješ se na asfalt. Ma, mislim, strašno, ali to su ti kontrasti koji postoje. Tbilisi, recimo, u Tbilisiju imate raskoš, sjaj, jedan lep grad, stvarno. Odite 20 km, naredni, 30, već beda. Narod ko narod, znači loši putevi, tako. Malo se jadni kao čupaju i tako, ali to je to. To je nažalost, istina. To je to. Za razliku od onih tamo na zapadu koje imaju. I tamo sam se zavlačio po budžacu. Drugi je sistem. Drugi. Mislim da je to Vladeta Jerotić rekao, zapad je bezobrazno bogat. Jeste. Znači, ja sam imao prilike da idem neka alpska sela gde vi imate drum do zadnje seoske kuće. Znači, to je sređeno, to je... Ja sam ulazio u štale, eto, interesovano je da uđem, čoveče Božije, kajem, pa mi imamo sela, bre, gde kuće nisu ovako opremljene. Znači, to je, imate podno grejanje za stoku. Za stoku. Mi jadni... Na istoku? Ne, na zapadu. Na zapadu, da. Ne, istok je još crnji gore, ali kažem, da vidite taj, to je bogato, to je jednostavno, a to njihovo bogatstvo kako je, ja to sad nisam kompetentan da pričam, ali imam svoj sud o tome. Jer, kažem, evo, gledajte sad, Nemci su najveći izvoznici u Evropskoj uniji, a gledajte Portugal beda, Španija propast. Da. Svi ovi mali narodi, a mi šta, hoćemo, gde idemo? Mi tamo da pravimo paprike na levo ili paradajse na desno, mi ćemo njima da prodajemo paprike, a oni nama tehnologiju. Evo, setite se, gledajte mapu Hitlerove Nemačke, gledajte mapu Evropske unije, to je isto. Gledajte šta je, ima tih govora Hitlerovi, šta je on hteo, to su ovi ostvarili. I šta mi sad? Mi trebamo da srljamo tamo. Ja to ne razumijem, ali ko mene pita šta ja sam običan smrtnik, običan čovjek, ima da me uapse, da me biju i da me osude i šta ja mogu tu, ne mogu ništa. Eto, mogu samo da gledam i da ćutanjem saučestvujem u uništavanju. To je moj stav. Poštujem ja svako. A zar nema nečeg idealističkog i lepog u onoj De Gaulovoj ideji od Atlantika do Urala je Evropa? I ona to zaista jeste. Pa, ja ne znam šta mi imamo s tom Evropom. Kakav Ural, kakav Atlantik? Šta imam ja sa Atlantikom, šta imam ja sa Nemcima zajedničko? Ajde. Ja nemam, ja ne znam. Ja opet kažem, ja sam običan čovjek. Ja nemam. Svako može da ima. Poštujem ja. Znači, ja poštujem tu civilizaciju, ja Nemce izuzetno poštujem kao narod, jer su jedan određen narod, kakav su, takav su, ali ja imam dugačko pamćenje. Prvo su mi moji pričali preci, pa sam čitao, nemam kokošiju pamet, znam šta su nam radili 300 godina. Ti Zlikovci Englezi, ti Nemci i tako dalje. I ti Englezi nam rade i dalje 301. godinu. I dalje nam rade u glavi. I šta imam ja s njima? Ajde, ne razumijem. Ja nemam, a ko ima, poštujem. Duboko poštujem.
samo vi prema njima, a ja ću, znači ono što je govorio naš mudri Miloš Crnjanski, zvezda na istoku. Je li tako govori? Da, on je bio sumatraista. Sanjar, beskreni plavi krug, i u njemu zvezda. Zvezda. E, ja imam moju zvezdu prema istoku. Nažalost, evo ja kažem... Pa i prorok Jezekilj kaže, otvori svoj prozor na istok, pa gledaj. Pa gledaj, tako. Znači, da. Evo ja kažem, taj umetnički deo mog života, ta muzika je u stvari ta slovenska muzika. Zašto ja volim rusku muziku? Dušom svom. Pa zato što ja u njoj vidim sebe, vidim svoje pretke, vidim svoju istoriju. Gledajte pesma... Ej, uhnjem, muku onih koji su vukli lađe. Lađe, da. Kad oni, ta patnja, ta tuga, ta muka. Ili sećam se one pesme koje sam snimio pa pre jedno 10 godina, Čorni voran, Crni gavran. Kad ona kljuca, kad on kljuca ranjenika na bojnom polju, kaže, ja nisam tvoj, ali shvata da je gotov, da mu nema i moli ga samo da poleti u njegov rodni kraj da kaže da je pao za otadžbinu iz otčestva. I onda kaže, da, ipak sam ja tvoj. Ja sam to pevao, sećam se, plačem ja, plaču Rusi, plače muzičari moji, plaču. To je jedan strašan trenutak, ali to je nešto što je nama zajedničko. Ta naša muka, ta bol, ta patnja, to naše stradanje. Isto stradamo na isti način. Jer ja imam osjećaj, nisam ja toliko kompetentan da kažem, ali ja imam osjećaj da oni hoće nas, Slovene, da nas nema. I to je nešto što traje, Boga mi, mnogo, dugo. Ne samo od Napoleona, od onih Poljaka koji su hteli da satru Ruse, pa dalje Šveđana, pa ovi koji su nas satirali, hoće da nas nema. Ja tako to shvatim. Možda ja nisam, da li sam upravo, nisam ni bitno. Ja imam duboki osjećaj u sebi da taj svet hoće da nas nema. E zato ja kroz tu rusku muziku, znači, živim, da kažem, taj svoj vek, živim osjećanja, živim istoriju, živim ono što sam naučio od predaka i to je svet kome ja pripadam, mojim bićem, mojim telom. To je moje. Ja to volim. Tuđe poštujem, samo nemojte da nas ubijate, nemojte da nas nema. Hoćete da nas nema. Zašto da nas nema? Ja znam zašto nas nema. Zato što smo talentovani. Ja se sećam se kako sam izazvao jedno strašno čuđenje u Beču. To je gore, Grincik se zove, to je najstariji deo Beča, gde su čuveni vinogradi i gde zgrade nemaju vrednosti, jer to ne sme da se proda strancima. I imao sam, da kažem, sreću da sam nastupao tamo sa nekim Bugarima. Bugarin je bili su Slovaci i bio jedan Rus. Ja sam, sećam se, otpevao dve numere italijanske, Torna in Sorrento, Povratak u Sorrento i Sole Mio. Znači, oni su 10 minuta aplaudirali. I kad su oni, to je prostrujalo, pitali su ko je čovek, ko je šta je. Kad su im ovi rekli, moji pratioci s ponosom da sam ja Srbin, to je bilo takvo čuđenje. Znači, oni su dolazili kod mene do stola, pa su mi onda i slali vizit karte, onda su stizali neki šampanjci. Oni su mogli da veruju da jedan Srbin može da peva. Jer mi smo, u stvari šta, mi smo jedan talent, što ću da kažem, mi smo talentovani svet. Pogledajte naše umetnike, pogledajte naše sportiste. Mi smo bili talentovan svet, mi smo jedan arijevski svet. Siguran sam u to, što kažem. Pogledajte naše obične ljude, gorštake, kako su pametni, bistri. Da. Odite Hercegovinom, odite Pomoravlje, odite gde hoćete, naš svet je mudar, pametan, nažalost, pao u ruke zla gospodara. To je problem. Jer oni to znaju da smo mi jedan talentovan svet. A gledajte one moćne Ruse. Pogledajte Ruse, znači njihovo stvaralaštvo, gledajte njihov taj, da kažem, umetnički svet. Gledajte vojsku gde kažu sada oficiri moraju da znaju da svira jedan instrument. To je gospoda, elita. Mi smo arijevci, ali nažalost, hoće da nas nema. Jer smetamo, ne uklopivi smo te njihove šeme. A sad ja sam mali čovjek da pričam o tim velikim politikama. Kako je vaše
imali ste kontakte sa čuvenim glumcem koji je snimao Pokajanje, igrao Vuka Isakovića u našim sobama, Aftandilom Maharadzeom. Aftandila Maharadzea ste poznavali kao on je gruzijski glumac, čuveni. Dobro, Izabeli Per je bila tu i kakvo je iskustvo uopšte sa Aftandilom Maharadzeom? Pa evo, to sad polači jedan, da kažem, jedan čitav, jedno brdo tih sećanja. Jer ja sam tog jednog velikog umetnika Gruzina upoznao u stvari u Ćupriji, tamo gde sam ja nekad živao i zahvaljujući mom ujaku, Milanu Pejiću, koji je bio izvršni producent filma Seobe, koji je radio sada upokojeni Saša, čuveni naš umetnik i stvaralac. Upoznao sam ga, dakle, u Ćupriji gde su se dešavale te mnoge stvari velike za jedno malo mesto prevelike. Evo, da to kažem smisleno, zato što je prvi parastos Draži Mihajloviću napravljen u toj crkvi u Ćupriji, gde je starešina bio sada upokojeni gospodu Toma Đorđević, zajedno sa ocem Slavljevo Miljkovićem. To su bili strašno hrabri ljudi, strašni potezi. U to vreme, znam da je to bio brisak do neba, tu su zasedali komiteti, ono DSZ. Bilo komunističko vreme, bilo zlo. Da su vrištali, onda sećam se da su prve litije pravljene u toj Ćupriji. Pa je bio jedan veliki naučni skup o četnicima gde je Veselin Đuretić predstavio onu svoju knjigu. Saveznici, Jugoslovenska ratna drama. Znači, za jedno malo mesto, 25.000 duša, to su bili strašno veliki događaj. Znam da je to bio vrisak tih komunjara iz tih komiteta do neba da se apsi, da se to utera u red, da se razjuri ta banda. Sećam se, mi smo imali strašne prilike prilikom onih proslava Božića. Mi smo, znači, terali svoje. Skupio se tu jedna ekipa hrabrih mladih ljudi, obrazovanih ljudi i ljudi koji su bili iz naroda, ali koji su bili hrabri pre svega. I te naše babe zabrađene koje su u stvari držale crkvu u to zlo komunističko vreme. I mi smo njima terali inat kako. Znači, crkva je u Ćupriji bila između zatvora i policije. I gde god se mrdne tamo u crkvenoj porti, oni su znali sve. I mi namerno, znači, pečemo prasi, kako dolikuje, mi pucamo obavezno, nosi neko pištolj od nas ili pušku, ubijemo po nekoliko metaka uvis i odmah dođu, znači, dođe ekipa policije sa automatima i odmah nas privode tamo. U policiju ja sam bio jednom sa ocem Tomom upokojenim i onda su nas istraživali ko je pucao, naravno nikad mi nismo to hteli da kažemo i mi smo njima tako terali inat po svome i sprovodili svoje, ali je u to vreme počela se skuplja jedna ozbiljna ekipa ljudi, tako da smo mi počeli, znači, da obnavljamo. Napravili smo tu crkvenu salu, dom, veliku, pristojnu, sam patrijarh upokojeni, mlaženo počivši Pavle je došao na osvećenje. U to vreme nismo imali dinara, prebijene pare u kasi i mi smo počeli jedan veliki objekt i Bogu hvala završili smo. Pa smo onda živopisali crkvu. Jašović, čuveni naš umetnik, je to živopisao. To je jedan prelepi vizantijski živopis. Oslikali smo celu crkvu, prepokrili crkvu i počeli tu da skupimo jedan ozbiljan, zaista ozbiljan svet. Tu je bilo kao u košnici jedna zajednica. Sećam se, prvi bal svetosavski na celoj toj okolini u Pomoravlju je pravljen u Ćupri. Da. Svi smo dali po nešto, onako, moba je stigla, donao ovaj kolač, ovaj meso, skupili narod koji je smeo da dođe. To je bilo skromno za prvi početak, ali je to puklo kao bomba. Bilo je tu hrabrih ljudi, bilo je divno. Ta moja braća iz crkvene opštine gde sam i ja bio odbornik, znači i Predrag i Slovica i ti ljudi i Boža pokojni, bili su hrabri ljudi. Mi smo to zaista radili srcem i ušli to. To je trajalo jedno, Boga mi, 15 godina dok nije se promeni, dok Toma pokojni nije otišao i to se promenilo. Došao je čovjek koji nije shvatio taj svet moravsko, to čovečanstvo, kako ga je zvao Dobrica Ćosić. I mi smo otišli ovako, da kažemo, po ugurene glave. Otac Vlada Marković mi je pričao, inače, o našeg verskog dobrotvornog starateljstva, sekretar. Pričao mi je, kaže, da je doživljavao tu crkvenu portu kao prostor slobode, a s druge strane,
zatvor susedni, MUP susedni, kao prostor neslobode. To je za njega bilo inspirativno da upiše bogosloviju. I tako je on došao u Beograd, naravno si napravio jednu izuzetnu karitativnu delatnost sa kuhinjama, sa primerno. On je sa ocem, mojim bratom, dolazio tu od malena i to je jedno vanredno bistro dete. Dete koje je moglo da bude šta hoće. Vanredno dobar đak, znači oštruman, bistar, pravi jedan bistroumni moravac. Znači, i kad su počeli se ovde razgovori oko toga, ja sam onako malo po malo mu predlagao da upiše bogosloviju. Eto, Bogu hvala, on je upisao bogosloviju, vladika Ignjati je dao blagoslov i on je to završio i srednju bogosloviju i fakultet i on je jedan ovako pravi srpski pop, to ja kažem tako. Da. To je za mene pravi srpski pop, nešto je moja, kažem, to njegova dela kažu, nema to šta. Ja nisam tu... Gospodine Miloviću, priča se da zbog vaše glasa blaženo počivši vladika Sava, doktor Sava Vuković, akademik, hteo je da vas pošalju u bogosloviju i da teološki fakultet, da budete njegov đakon. Pa jeste, to je istina. Moj pokojni otac je s njim imao dobre odnose, jer moj otac je bio voskar, radio sveće. I na jednoj prostavi on mene čuo i malo po malo on je mene zvao tamo na razgovor. Vladika je bio jedan pravi, ja sam to doživljavao kao jedan aristokrat. Aristokrat, da. Ja sam ga tako doživljavao i sad ga kao tako pamtim. I ja po njegovim uticajem, ajde da probam na bogosloviju. On je dao blagoslov, mada sam ja bio druga eparhija, ali mogla to verovatno da ja tamo budem šumadijski, jer ja sam trebao da dam prvu godinu na uopšto valjda na bogosloviju, sad ne znam kako je to, pa sam onda trebao da idem za Ameriku na studije pojanja. Jer sećam se, posle išao Rumenić, ja koliko sećam, setim onaj đakom pre njega. To je đakom Rumenić, da. Jeste. Sjajan talent. Jeste, sjajan glas, jedan divan. Ali ja kad sam došao ovde u Beograd, ja sam otišao da vidim. Tad je bila ona stara, bogoslovija preko puta Patrijarši dole niže malo i tu je bio valjda internat. Kad sam ja vidio te uslove smešte i to, ipak sam ja bio mlada, to shvatim, ja sam zbrisao na prava i ajde sad da sam se usrećio ili nisam, to mi je što mi je, život je prošao, ja sam tu pri kraju, još malo do penzije. Ali sećam se reči mog oca pokojnog koji je bio strašno ljut što ja nisam otišao na bogosloviju, verovatno i stidan pred vladikom, a i... Rekao mi je samo da ću ja tek da shvatim šta sam uradio sa svojim životom kad budem došao pred penziju. Evo, ja sad se tih reči sećam kao danas i počinjem i da shvatam šta sam uradio. Jer ja sam, eto da kažem, proćerdao radni vek u čemu, ni u čemu. Jer ti ideali naši, eto pričam s mojim drugovima iz generacije, ti naši ideali slobode, prava ljudskih, ne znam, veličanstva, ljudske slobode, da ti možeš protiv moćne države da se boriš za nekoga, da sve su to meni ostale kao neke, i siguran sam to što pričam, kao te studentske iluzije, jer život bije na drugi način. Kad vi uđete u tu mašineriju, kad se shvati šta je država, mada je nekad i bilo države, sad nisam siguran, nekad je i bilo nekog pravosuđa, sad ja sam to i u knjizi napisao, ljudi, ja sam to na jednom skupu i rekao, ljudi, pravosuđa nema, ono je mrtvo, mi to još nismo čuli i nije stavljena ova umrlica na banderu da bi svi videli. Siguran sam to što kažem i ja zaista, evo, ja nemam razočarenja, svoj posao radim, ali imam, znači, jednu duboki osjećaj da sam radio zaludan posao 30 godina, a trebao sam u stvari da budem sveštenik, eto. Pobegao sam od svoje sudbine ili sam sam otišao, ali to je tako, nažalost. I shvatam sve dublje, shvatam reči svog oca. Dakle, dogodilo se ono što Laza Kostić kaže, sve što je srce snevalo mlado, sve je to jave popio ma. Tako je. Eto, najljepše, najplastičnije rečeno, u jot.
Da, ali s druge strane, mislim da smo možda muzika, klasična muzika i vredna muzika u kojima je elemenata i pesme nad pesmama i uopšte da je ugrožena od ovog turbofolka i sve više mladih ljudi uzima tu muziku, što bi rekao kako Marx, što je govorio opium za narod. Mislim, to je baš pravi opium. Pa šta je? Pa šta su govorili Rimljani? Dajte narodu pesme igara. Da, pane Mitrikens. Ali to potonuće, ja se sećam da kažem, ja sam bio u Obrašićima, nešto sam počeo da radim 78. godine. Taj turbo folk je tad počeo sa Južnim vetrom u Nišu. Tad je počelo zlo. Da. Ali je najveće zlo što je država pospešila narastanje zlo do monstruma. Jer to je posao države. To je posao vaspitanja, obrazovanja. Šta je šund, šta je kriminal, šta je zlo, to je posao države. Znači, kroz obrazovanje, kroz javni život, kroz sociološki život i tako dalje, tako dalje. To je država pospešivala. Nisu to pojedinci radili. Pa nije mogao to neki pojedinac. Sećate se nekad kako je bilo. Stave na ploču šund. Ona košta tri put više. Uzmi pa je kupi. Da. Ja sam doživljavao poraze u, da kažem, kako mi to zovemo, svirkama. Znate, sa omladinom. Posebne poraze sa mladim ljudima. Znate vi šta oni traže da svirate? Vi ne možete da verujete šta oni traže. Znači, to su takve blasfemične pesme koje nemaju ni misao, ni značaj. Muzika koja je neko zavijanje, zaurlevanje negde iz Irana, Iraka su to dovukli ti nesrećnici, pustili to u javni život i to je otrovali sa ovim realitima, sa estradama, sa ovim čudima. I to je, znači, jednostavno se rak raširio i nema. Vi gde možete vi da čujete sad nešto što je lepo, što je probrano? Bilo je pokušaje sjajnih tih naših pametnih ljudi koji su se jadni koprcali u tom moru zla. To je more zla ljudi. To je neverovatno. Pa, ja sam, meni se zgrozilo na jednoj, sećam se, jedna svirka u onom selu onog nesrećnika, onog Palme. Znači, mi smo svirali jednoj grupi ljudi, 20-ak ljudi, jednu staru, divnu muziku. Ljudi su tražili sve pesma, ne znaš koja je lepša od koje. Stara, lepa muzika. Te Vranje, te Makedonija, te Kosovo, te stare one naše lepe pesme. Ulete jedna ekipa sa Granda, sa ozvučenjima, nekom muzikom koja glumice orkestar. Znači, to je zaurlevanje, to je kao da nekog štipaju za grklje na on peva. To je strašno bilo. Ja sam tad odlučio, ma neću bre više da se bakćem s tim. Ali, eto, opet me ljudi me vežu da moram, imam te i muzičare, ljudi neki žive od toga, neki ima to. Jednostavno, leba nasušni. I moram zbog njih, jer to je veza jedna koja postoji. I eto, opet smo počeli da radimo, skupljamo jednu dobru ekipu, ali je to muka. Zaista je muka. I ne znate kakve se stvari događaju, to je zlo. Sećam vas se kada živopisno na pozorišnim daskama muzičke škole za muzičke talente u okviru Matićevih dana glumite Mitketa, pa kad kažete sa sotvoreni oči ću u grob da legne. Da. Snažno. Da. Ali, pa ne, te pozorišne daske, ja sam prvi nastup imao kao dečkić u sedmom razredu, pevao sam u jednom muzičkom komadu od dva čina. To su mi bile, da kažem, prva proba na daskama, onda je to krenulo kroz gimnazijske dane. Bio sam u toj, da kažem, dramskoj sekciji, igrao sam, boga mi, jedno pet komada. Nušića smo igrali Steriju. Da. I meni se to strašno dopalo, ta svetla, a vratit ću se na Mitketa, ta svetla, ta pozornica. I onda se, i kad sam počeo posle sa muzikom da ulazim u te pozornicu, ta svetla, uvijek sam se setio, majko mu, kako je to lepo kad taj privid tih svetala, tog blještavila, tih trenutaka dodirivanja neba, umetnosti, a šta kad se ugasi svetla? I uvek sam se sećao kad se ugase svetla, majkom, onaj mrak na binama,
Znači, vratiš se nazad u svakodnevicu, u blato, u muku. E, to je ono što verovatno proživimo svi, i ti veliki umetnici isto sigurno to prožive, možda ne svi, ali ja sam se toga uvek sećao kao mali, kao dečkić tih svetala, gašenje tih svetala i onda te muke koje ostaje. Ali taj Mitke, to je nešto što je čudesno. Ja se najviše sećam Tihog Dona. Kad sam čitao Šolohova, ja majko mislim se, stavim knjigu ovako sa strane, kajem, da sam ja pored obala Velike Morave, majke. Imao sam osjećaj kao da sam kući. I tog Mitketa, i sad ga izgovaram u lepim prilikama kad ima, normalno, ko hoće to da čuje, meni pođe suza. Taj dert, ta muka, u stvari čovekov dert, naš, svakog od nas koji to nosi u sebi, prolaznosti života, te tuge za mladošću, za životom. Žal za mladošću. Taj žal, ali to je Bora napisao maestralno i to svako od nas nosi kad kaže zdrav sam, a bolan. Sećam se... Zdrav sam, a bolan. Sećam se skoro jedne ekipe profesora sa Fakulteta dramskih umetnosti. Imali smo jednu malu sedeljku i svirku. Ja sam doveo moj orkestar i ja sam govorio to tako onako, tako iz ne znam, iz svojih, da kažem, kapilara, iz svojih pete, iz svojih žila, iz svog sećanja. Iz krvotoka. Iz krvotoka. To mi izlazilo iz mene kao jedna bujica. Jedan mi kaže, profesor, kaže, abre, a on je Vranjanac, abre. Možeš da si dođeš, da te primim odma, ne treba ti prijemni. E, rekao, baš sam ja sad za to, ovim godinama nema ništa toga. Ali to je ta lepo, taj Bora Stanković, taj Mitke, to je čudesno, zaista. To je, u stvari, to nosi, to svaki čovjek nosi u sebi, pojedinačno. A ko će da misli o tome? O toj lepotinji, o toj ubavinji. Kada on kaže, taj tvoj slatki glas koji se kako testo lepi za mesečinu. Da. Ta slasta, taj merak, to vranje. Ja to doživim po hiljadu puta kad su stvarno lepe svirke i taj merak, to vreme, znači, lepote, to vreme natenane života, to vreme lepih trenutaka kad čovek pusti sebi na volju, bez žurbe, bez telefona, bez tog masiranja okolo. Znači, to je vreme koje nema da se vrne, ali barem mi možemo da ga vrnemo u tim trenucima kad se mi skupimo, kad se skupe meraklije, kad se skupe zaista ljudi koji znaju da uživaju i u kapi, i u tonu, i u trenutku. To je lepota Božja. Gospodine Milojeviću, da li unosite umetnost u sudnice dok engleska pravna praksa je itekako živopisna u odbrani postrnulog čoveka? Ja ću vama iskreno nešto da kažem. Ja sam potpuno iskren čovek. Ja sam to i pisao o tome. Dok sam bio mlad, dok sam imao elana, dok sam verovao u to, ja sam se nasitio misli jednog našeg velikog francuskog kolege, ne mogu da se setim tih, ajde da kažem, čuvenih advokata. On je govorio, gospodo moja draga, mi smo mađioničari. Mi trebamo da sve to oko nas pružimo predstavu. Da. To me onako uvek nosilo, pa sam se trudio da u završne reči unesem neku lepotu. Međutim, znate šta je problem? Problem je što smo se mi sveli u rutinu. Ako to probate, to može da bude interesantno, ali popit ćete gorčinu zbog toga. Ja sećam, ja sam skoro imao prošle godine jedan predmet gde sam sebi dao za pravo i izvinio se i sudiji kad sam rekao, sudija, ovo shvatite ovako da kažem figurativno opisno, kad sam rekao, policija pravi od komarca magarca, a onda ga sa sve ularom preda tužilaštvo, a tužilaštvo tog magarca dovede pred sud da ga svi gledamo.
To je bilo ovako jedno oduševljenje i među kolegama i među okrivljenim. To je bio jedan veliki predmet, dosta nas je bilo u sudnici. Sudija se ovako slatko nasmejala, onda uozbiljila, ali nema tih trenutaka puno i sve to iščili u toj našoj tužnoj svakodnevici koja je takva kakva jeste. Ja se trudim, ja zaista te sudnice doživim kao nešto što moram. Psihički se spremim da uđem, da zaista ono što mogu da dam od sebi, što znam da dam, ali se trudim da bežim što pre napolje, jer ja ne pripadam tom svetu. Na svu sreću mi je Bog dao malo tog glasa i neke slobode da biram. Ja to biram i moj privatni život je druženje s jednim svetom koji sa tim nema nikakve veze. Hvala vam na ovom gostovanju, gospodine Milojeviću. Dobijamo, ističe nam vreme, dobijamo od reditelja znak da ističe vreme za duhovni portret. Nadam se da smo uhvatili nešto od vašeg duhovnog portreta i nadam se da će ova emisija ostati vama kao jedan događaj kada ste gostovali na televiziji Hram, gde pokušavamo da otelovimo umetničke vrednosti, kulturne, a pre svega duhovne i religijske vrednosti. Hvala vama na pozivu. Ovo je za mene, da kažem, drago iskustvo, ali ovo je znači portret jednog običnog smrtnika i običnog čoveka i Srbina. Da. Da, mi smo hrišćani i demokratski nastrojeni u crkvi. Hvala vam. Bio je ovo portret gospodina Dragana Milojevića, doktora Dragana Milojevića, pravnika i umetnika. Hvala vam na pažnji i gledajte nas ponovo.